Prilikom posete gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića i predsednice vlade Republike Srbije Ane Brnabić o Omladinskom centru OPENS, potpisan je ugovor o finansiranju programa između UNICEF-a i OPENS-a. Da je neko 2015. ili 2016. rekao da ćemo danas prisustvovati zajedno sa predsednicom vlade ili državnim sekretarom potpisivanju sporazuma OPENS-a i UNICEF-a u potpuno obnovljenoj zgradi Omladinskog centra ovde u nekadašnjoj Kineskoj četvrti, a danas kreativnom distriktu, rekli bi svi važi gari, samo ti maštaj, mi smo protiv toga svakako. Ali to je tako, kreće uvek na početku, a onda dođete do ovakvih stvari, da ova priča koja počela negde krajem 2015. kada je bilo svega 8, ako se ne varam, omladinske organizacije na startu, pa već za godinu dana, je li tako, Valentina, 90 i nešto, prosto se to multiplikovalo, vodi ka ovome da možemo to da ne ponudimo, nego da podelimo bratski, iskreno sa drugim gradovima i opštinama u Republici Srbiji. Stvarno bi želeli da ovo ne bude lokalni projekat. Mislim da je on jer da prisustvo naše premijerke, gospođe Brnabić, državnog sekretara, ali pomoć vlade, ministarstava, je najbolja potvrda da ovo nije lokalni samo projekat. I ono što smo pričali i prethodnih godina, videli ste da tačno OPENS nije bio projekat za 2019. OPENS je dobio 2019. odnosno 20. jednu novu punoću, jedan novi kvalitet, i on jeste naš akcelerator koji treba da da novi volumen omladinskoj aktivnosti ili politici prema mladima. No, kad kažem politici prema mladima, ne govorim o onom često kampanjskom aspektu da se svi setimo mladi kada je neka predizborna kampanja, period, pa onda to svi vole da imaju u narativu, nego zaista da svakodnevno dejstvujemo. I videli ste, OPENS nije ugašen 31. decembra 2019. Znači, ne da samo je, da kažem, preživao 2019. izazovno organizacijono, nego je izdržao i 2020. i dobar deo 2021. koji su bili pod užasnim pritiskom zbog COVID-19, ali to je uspeo zahvaljujući pred svega velikom broju mladih ljudi, ali uspešnih ljudi, hrabrih, odlučnih, da uradi i uz podršku institucija. Ne možete bez institucija to da radite. Velika zahvalnost pre svega gradonačelniku Milošu Vučeviću, zato što je on nekako okupio i mlade i organizacije civilnog društva oko gradske uprave, i kao rezultat toga su svi ti projekti koje zaista može biti samo zadovoljstvo da podržite. Na kraju krajeva, ja se nadam da sve ono što se dešava u Novom Sadu kao omladinskoj prestonici Evrope, ali kao evropskoj prestonici kulture, da će se samo ciklično u talasima širiti dalje iz Novog Sada čitavom Srbijom i svim ostalim lokalnim samoupravama, a vlada Republike Srbije će sa zadovoljstvom takve stvari podržati. I mislim da je ono što je Novi Sad uradio kao iskorak sa svim svojim organizacijama, uključujući i OPENS i celoj organizaciji u okviru Evropske prestonice kulture, zaista od izuzetnog, neprocenjivog značaja za čitavu našu zemlju. Zato što kada imate takav primer dobre prakse, onda je toliko lakše za sve ostale gradove i opštine u Srbiji da to samo repliciraju, zato što ovde u Srbiji imamo naše znanje, imamo iskustvo, i imaće svi, kao što je imao i Novi Sad, punu podršku vlade Republike Srbije.